zdravo i dobrodošli u današnju epizodu gde pričam o onom famoznom kako. Zašto niko drugi ne može da ti da tvoje kako? I zašto ne možeš da uzmeš nečiji proces? Možeš da vidiš nečiji rezultat, možeš da radiš isto što i ta osoba, ali nećeš dobiti isti rezultat jer nisi ispoštovao proces. Primer koji uvek uzmem jeste devojka koja je u fitnessu godinama, Janka Budimir, koja izgleda spektakularno. Ona je moja fitness inspiracija. Ja jako volim da treniram sa tegovima i volim žene koje imaju jaku mišićnu masu, koje vole isti taj tip treninga, zato i pratim. I onda mi je interesantno kad razmišljam o tome da neko nju pita, pa dobro bre, šta ti jedeš, reci mi je kako ti treniraš. I ona ti to sve da i ti sve to isto radiš godinu dana. Pa nećeš imati isti rezultat kakav ima Janka zato što prosto nisi ispoštovao proces. I hteo si više da izgledaš kao Janka, a ne da uživaš u tom putovanju i zato nema nagrade za tebe. Svakako ćeš biti bolje nego odakle si krenuo ako godinu dana posvetiš vreme treningu, ishrani i brizi o sebi na taj način, ali nećeš imati rezultat koji ona ima jer ona ne juri taj rezultat, ona juri usavršavanje u procesu. Isto kao i svako ko voli ono što radi, kao biznis. Ja kad sam započela 2011. godine blog, ja do 2016. ništa nisam prodavala jer sam volela da pišem, volela da delim, volela da radim webinar i newsletter za svoju dušu, ne za cash. I pošto nisam razmišljala o cashu, e onda sam zato i dobila cash. I to je ono standardno što u životu ne možemo da ukapiramo jer se fokusiramo na pogrešne stvari. Kada se fokusiramo na prave stvari, nagrada dođe jer ti o njoj ni ne misliš. A kada si grčevito stisnuti, kad si samo tu, kad će moj rezultat, kad će moj rezultat, a nikad neće tvoj rezultat jer nisi prošao ono što treba da prođeš da bi postao ono što treba da postaneš da bi imao taj rezultat. Mi tek kada stignemo na cilj, znamo kako smo stigli. Ja tek sad kad sam u braku znam kako sam došla do odnosa koji imam sa mojim mužem. I kad bi me neko pitao pa kako si upoznala tog muža, ja mu kažem eto upoznali smo se pre više od 5 godina u pizza baru. I sad taj neko kaže ništa, onda idem ja u pizza bar da upoznam svog muža. A koliko je bilo sati? Ja kažem bilo je oko 3 popodne. A dobro, idem ja u 3 popodne. A šta si ti Jovana nosila taj dan? Nosila sam trenerku jer sam došla iz teretane. E, onda ću ja trenerku. I onda ode tamo u pizza bar i nesretne svog budućeg muža. I onda kaže, evo, ja uradila sve kako si mi rekla i nema mog muža. Pa nema jer ti nisi ja i ovo nije tvoj proces. Tvoje kako moraš da saznaš ti, ali tako što ćeš da i uđeš u akcije koje ti otkrivaju jedan po jedan korak koji treba da preduzmeš sledeći. Razlog što danas ne znaš kako tačno ćeš stići tamo je zato što osoba koja će stići tamo neće biti ista ti koja je na put pošla. I to je cela nauka. Zato je važno da u životu radimo stvari u kojima uživamo i da stičemo veštine koje su primenljive na sve drugo što čega ćemo se dohvatiti u budućnosti. Emotivne, mentalne, duhovne, fizičke, najrazličitije veštine u kojima uživamo dok ih gradimo će nam doneti brojne nagrade sve dok se nagradama ne bavimo. I to je paradoks, ali to je i zabava, u tome i čar. Jer kada shvatiš da u stvari jedino što možeš da imaš i da niko ne dolazi sa tvojim kako i nikoga ne zna i da je jedino što možeš da imaš upornost, vera u proces, nada da će uspeti, upornost koja ti dozvoljava da u stvari kada se stvari ne vide i ne odvijaju kao što si ti zamislio, veruješ u svom srcu i dovoljno si uporan da kažeš ma ima da se okrene, ba da si otvorenog uma, jer ti kad ne znaš kako ti onda moraš biti otvorenog uma po definiciji, zato što isprobavaš različite stvari i failuješ, praviš greške, dolaziš do različitih neuspeha i tu stičeš znanje o tome šta ne radi. I onda sistemom eliminacije ima da nabasaš na ono što radi. I to je kao u poslu. Do prvih 100.000 evra ćeš zapravo da dođeš kroz gomilu grešaka i gomilu gluposti koje probaš, testiraš, vidiš, ovo radi, ovo ne radi. Ali da dođeš do 300.000 evra ti trebaju druge veštine koje su više
strateške, a da dođeš od 300.000 evra do 1.000.000 evra, ti trebaju next level strateške veštine. Pa zato ja i plaćam ove žene koje su po 10 i više godina ispred mene, kao što je Brooke Castillo, Eleanor Beaton, Stacey Beeman. Zašto ih plaćam? Zato što one strateški razmišljaju na nivou iznad mog i zato one vide rupe u mom načinu razmišljanja koje ja ne vidim sa ovog nivoa na kom sam sad. Kao Super Mario ili u nekoj igrici kad neko drugi zna kod da ti dođeš tamo gde je on već. Znači, on može da mi kaže rupu u mom razmišljanju, ali ne može da mi kaže kako, jer ja moram da naučim kako da nešto primenim u svom biznisu. Samo ja znam svoje kako, a znam ga tako što radim i dok ga ne spoznam. U stvari, mi spoznajemo svoje kako, mi ne znamo svoje kako, mi ga spoznajemo dok pravimo akcije, dok kreiramo neuspehe, otvaraju se različite situacije u našim životima. Prilike, neprilike, prijatne, neprijatne situacije. I ako se mi ne držimo grčevito cilja, i ako ne tripujemo da mi znamo kako to treba da izgleda i mi znamo šta je najbolje za nas, nego ako pustimo da proces uradi svoje i da budemo svesni da mi kroz taj put postajemo osoba koja će na kraju doći do tog cilja i znati to svoje kako je to uradila, onda ćemo zaista ići srčano kroz te akcije i kad padamo i kad uspevamo, naši koraci će biti hrabri i naša vera u proces je ono što će nas odvesti do cilja. E sad, tu ne mogu da ne spomenjem ono famozno samopouzdanje o kojem se danas mnogo priča i kao kako nemam samopouzdanje, kako da izgledim samopouzdanje. Pa prvo i osnovno, samopouzdanje u nečemu gradiš zato što postaješ dobar u toj veštini. Nemam ja isto samopouzdanje koje sam imala na početku 2016. kad sam držala svoju prvu radionicu. Imam mnogo veće samopouzdanje jer sam u međuvremenu radila sa mnogo više ljudi i puno radila na formalnom i neformalnom obrazovanju da ja budem bolja u veštini prenošenja svog biznis znanja. I zato ja kako ulažem više u sebe i primenjujem i dobijam rezultate, ja tako onda prenosim i onda moji klijenti dobiju rezultate i ja tako stičem samopouzdanje. A ne tako što sedim po ceo dan i mantram ja sam samopouzdana. Ne, nego tako što radim na tome da to budem. Kako gradiš samopouzdanje u teretani? Pojaviš se i budeš očajan prvih nekoliko nedelja ili meseci, zavisno koliko si u lošem stanju. I onda malo po malo gradiš samopouzdanje jer shvataš, pa vidi, mogu da uradim ovo danas. I ovo je danas dovoljno jer je to sve što mogu da uradim danas. Sljedeće nedelje će biti drugačije. Onda odeš kući pa imaš upalu mišića, koja prvi put dve nedelje sam bila sva kilava. Ali sam znala da će to da prestane, a da će veština krenuti da se gradi i da ću kroz vreme prestati da imam te upale mišiće. I tako i bilo. Naravno, dobiješ ih povremeno kad povećavaš težinu, kad se nešto promeni, ali sve u svemu neće nikad biti tako naporno kao što ti je bilo prvi put kad si ušla u teretanu i krenula da radiš. I zato traženje od nekog drugog našeg kako je u stvari takođe dokaz našeg niskog samopouzdanja. I zašto na tome treba da radimo? Zato što se samopouzdanje stiče tako što ideš kroz neuspeh i praviš greške, ali onda učiš o tome i onda vidiš gde si pogrešila i onda doneseš odluku da sledeći put nećeš tako isto pogrešiti. I onda takođe tražiš mentore, učitelje, psihoterapeuta, duhovnika, zavisno u šta ti veruješ i šta tebi u ovom trenutku treba. Ali moramo da imamo učitelje i mentore. Kako su se ranije veštine gradile? Postaneš zanatlije, odeš kod najboljeg zanatlije i onda tu ćutiš i učiš i radiš. Dok ti ne postaneš malo bolji, pa onda možda sutra za neke godine otvoriš nešto svoje. A danas misliš da završio si kurs ili fakultet i eto ti treba da imaš samopouzdanje i da budeš učitelj guru. Pa ne može, svi smo početnici. Ja verujem da si u svakoj veštini početnik prve 3 godine. I pošto u to verujem, onda nemam blam da se pojavim negdje i budem očajna, jer ja smatram sebe početnikom. Da nisam početnik ne bi bila očajna, ali da nisam očajna ne bi bila početnik, tako da sve je u redu. Naravno da si očajan u početku, kao kad neko kaže kako da steknem samopouzdanje za javni nastup. Pa tako što pre svega radiš na tome da shvatiš da drugi ljudi nisu došli tu da govore zašto ti ne valjaš i zašto si ti glup, nego da uzmu nešto za sebe. I onda sav fokus staviš na to šta ja imam danas ovim ljudima da pružim i onda odradiš 100 besplatnih predavanja na webinaru, na Zoomu, na Instagram live-u
i sam se sebi smeješ i posle gledaš, bože kako sam ovo lupila, bože kakva je ovo reč koju sam izmislila, ali nema veze, nekom je koristilo. I posle 100 komada ti već postaneš bolje kao rezultat ne razmišljanja o tome, nego rada, analize i onda unapređivanja. Tako ti kroz proces postaješ nova osoba koja će na kraju stići do cilja i znati svoje kako. Ali to su te vrednosti koje negde, ako nismo odgajani u tom vajbu s tim vrednostima, onda će biti malo teže da ih savladamo kao odrasli ljudi, a meni je to nešto što mi je srcu blisko, jer sam od malena naučena da verujem i kad ne znam, i kad ne znam kako, i kad ne vidim nešto, da budem strpljiva, da budem tolerantna i da ne tripujem da ja znam kad je najbolje vreme da se nešto desi i da budem istrajna onome što radim, jer nije uspeh preko noći, nikom došao neće ni meni. Niti bi ga cenila, zašto ljudi koji dobiju pare na lotu ih izgube, zato što nisu izgradili identitet nekoga ko je te pare zaradio i oni prosto nemaju taj osjećaj da im to pripada i onda to potroše da dokažu sebi da im to ne pripada. Tako da pazite se kada tražite od nekoga da vam da kako. Drugi ljudi koji su mnogo ispred nas mogu da nam ukažu na naše greške, mogu da nam budu mentori i učitelji, da nam skrenu pažnju na male finese koje možemo da promenimo u našim akcijama koje će dovesti do novih rezultata, ali ne mogu da uzmu od nas proces greške, proces testiranja, proces akcije, proces neuspeha i kreiranja sopstvenih prilika. Niko drugi nema odgovornost za naš život i biznis do nas samih. Tako da na kraju dana, kada dođeš na mesto na koje si pošla i dobiješ sama svoje kako, ono što ćeš shvatiti da je kako zapravo najmanje bitno. I da je ta osoba koja si ti postala na putu do kako i taj proces ono što zapravo nema cenu. I ono zbog čega ljudi koji vole to što rade bi radili za džabe i uglavnom su i radili za džabe godinama pre nego što su krenuli da budu kompenzovani u smislu novca, jer oni su i pre toga bili kompenzovani u smislu zahvalnosti i energije koje kroz njihov tekst ili snimak ili edukaciju ili savet došla do nekog i nekome promenila život i tad su dobijali hvala. I tad su dobijali ovo mi znači što radiš. Za kraj ove epizode želim da vas pozovem da se prijavite na moj newsletter, jer ću svakog meseca ove 2022. godine održati jedno besplatno Zoom predavanje gde ćete moći da dođete i postavite bilo koje pitanje koje vas muči vezano za definiciju vaše ciljne grupe, za vašu jedinstvenu ponudu, za vašu cenu, za bilo šta što vas zanima vezano za građenje jednog stabilnog online biznisa u kome imate zaista sami u svojim rukama moć da kreirate biznis i život po svojoj meri i da prestanete da prodajete sate i krenete da kreirate rezultate za vaše klijente i za vas. E, o tome mi pričamo na tim Zoom pozivima. U ovom mesecu, junu, pričamo o tome kako da izgradiš svoju metodologiju i postaneš jedina opcija za svoje idealne klijente. Jer je to nešto što je mnogo važno i to je ono što u stvari je dokaz onoga što pričam da konkurencija ne postoji i da niko nema tvoj životni put. Mnogo ljudi je završilo i studiralo sa mnom na Fakultetu organizacionih nauka ili na Montclair State University ili završilo master coach trening Bruka Stiljo, ali niko nije živeo Jovanin život i niko nije izgradio veštinu trpljenja, strpljenja i vere u sebe, čak i kada se čini da se neće ništa desiti kao što si ti zamislila, a ti i dalje veruješ i trpiš sa osmehom na licu jer znaš da će ti se isplatiti. Ali ta vera ne dolazi iz toga što ti neko drugi garantuje, nego iz toga što veruješ u proces, u Boga, u sebe i u šta god ti da veruješ, to su stvari koje ne možemo da nekom drugom prenesemo, ne možemo da ga naučimo. Ali to su neke stvari također o kojima pričamo na ovim Zoom pozivima, jer ne može strategija bez mindseta ništa da uradi i zato ja ne prodajem informacione proizvode kao što sam ranije e-book, online kurs, dnevnik, membership, jer mislim i verujem od 2019. godine definitivno mi je ono što meni promenilo život su mastermind programi i to što se desi da kada neko postavi pitanje ti ukapiraš zapravo šta ti ne znaš i otvori ti se novi svet. I iz tog razloga i radim ove Zoom besplatne jednomesečno grupne pozive gde možete da dođete i vidite
Da li je ta forma možda nešto što i vama treba u životu i što vam prija i da li je to možda nešto što vi treba da uvedete u svoj biznis? Jer sama informacija bez primjene je kanta. Informacije imamo svuda, ali malo ljudi napravi transformaciju s tim informacijama. I dokaz za to su brojne vežbe za trbušnjake i brojni savjeti za pravljenje para, a ne vidim da svi idemo s trbušnjacima ni da smo svi uspješni u onome što radimo. Novac nije jedina metrika uspjeha. Ono što jeste je život po tvojoj meri. A upravo zato moraš da imaš mindset da bi u stvari shvatila šta je uopšte život i biznis po tvojoj meri, a ne da samo primenjuješ nečije strategije i onda stigneš na cilj, imaš pare, a osjećaš se nesrećno. Mnogo je važnije kako praviš svoje pare i da li uživaš u tom procesu nego koliko para praviš. I s tim vas ostavljam, uživajte u današnjem danu i dolazite na ove Zoom pozive jer ne možete da verujete šta sve možete da naučite o sebi, šta ste znali, šta ste mislili da ne znate, a šta stvarno ne znate, dok neka genijalna osoba ne postavi neko pitanje. Vidimo se na Zoomu.